Nije ovo oko bombone. Bićeš ja tebi rekao za sektu. Reši, druže, lako. Reši. Reši. Nemam dublje. Reši. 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 Reši, ti si mafija, reši. Pa ti si mafija. Pa ti si mafija. Pa ti se predstavljaš kao mafija. Ne, ja sam vozač, ti ti pomoći. Ti imaš brojeve, ovo ono pozivaš ti. Ja nikog nisam. Da, da, zna se sve šta si pri. Vidi, znamo se mi. Ja tebi nisam podvalio. Ja tebe znam vrlo dobro. Mnogo bolje što ti znaš. Veruj mi da te znam. Veruj mi da te znam. I znao sam da će do ovoga doći. Kad tad? Nisi ti džaba podbadao non stop. I u diskoteci si me naveo. I non stop podbadaš. I nisi mogao da došao si fizički da me gurneš da mi provociraš. Du, jest, ja fizički tebe. Da, gurno si. Jes. A jes? Što si donao tu pet bombona? Znači, ono, to nije bilo za tebe, to ti opet kaže mi. Nisam ti uzeo iz ruke ništa. Adamu, ništa ti. Što uzimaš ti njemu? Sa stola sam uzeo. Ne, iz ruke si kraj uzimaš iz ruke. Dozvo, što je kraj? Kakve veze imam ja s Mićom? Čovjek hodi za sebe, kod mene pucka, ja spavam tamo, šest puta si mi nabacio. Jesi mi jutro rekao nemoj, ja s tobom pričam, rekao neću, on došao posle dva minuta. Ti lažeš. Jesi rekao jutro s nemoj. Evo ponavljam ti reći. Kad budeš izašao, vidjet ćeš da li sam ti prijatelj. Jesi mi rekao jutros nemoj. Nemoj da spominješ neke stvari. Jesi mi rekao jutros nemoj. Ne, nemoj. Nemoj smirite sebe. Se. Ne, tebi, ne smirite. Do, ja sam se smirio. I otišao u sobu. I on došao. Pa čekaj, ja sam tebe saslušao. Evo, pitaj ga da li sam ja. Došao za minu da mi jebe mamu u pičku. Evo, pitaj da li sam ja. Pa čuo kad smo pričali. Evo, pa pitaj ga da li sam ja. Pa što mu nisi rekao, pričali smo normalno. Ne da dođe u sobu da me izvređa. Ko je rekao, evo, ne pika, pitaj čovjeka, sam ja nešto rekao. Evo, nek ti kaže, sedi tu, šta ti mene napadaš? Reci mu ti. Što si došao jutro u sobu da me vređaš? Što? Ne, nego si sad čuo da sam pričao. Ne, pričao si sinu, sad sam pratio. Ti kaže, druže, kak je da... Imaš ta, ja te gurno. Pa bele, jesi Mikice, jesi Mikice, što neće da priznaš? Jesi, pa ne, što? Nemaš. Šta? Kad ti spomenu, ja ćeš nisu spomenuti. Kad mi go spomenuš... On je jutro s mene rekao nemoj, ja kažem neću. Evo, molim te, nemoj s obraćama, evo, molim te, nemoj s obraćama. Nemoj niti meni, ti si svoje pokazao. Zvolim ti, nemoj da ti Adame, Adame, što se ti čutiš kao pička? Jel ti uzao bombon iz ruke? Jel ti otao iz ruke? Uzao sam zadnju kad je zvonilo Mikice, ne onih pet. Da sam ja, da je neko drugi stavio. Što, i aj to nema veze. Što si prišao, uzao to sve? Zato što nije mogu u prvoj sekundi da nagura. Pa neka, pusti nek nazi, hvali si tu ti pobedi. Neće nikad izgledati. Ma nije stvar Mikice pobedi. Mene boli kurac. Jeste, ama ti si mi uzio ono što sam otvorio, Miljane. Nije se otvorio, pa imaš im. Uzao si mu iz ruke. Te vas dvojica više, jer ti misliš da on ima loše namjere prema. Ima, i on je pokrenuo i ove protiv mene. Ja sam rekao da te ne pominje više. Ne, oči nije njega, boli me kurac. Otvarali smo za džabe, ko ako nam da se svađaš, nećemo ništa da. Evo, ja ću učuti. Jelena, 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 Jelka. Ajde, Petrić, šta se ti radi u životu, možeš ti ovo. Alo, ja govorim za mene.